sam izaslanik kralja Petra Karađorđevića. Idi za Beograd, javi se na Iliju. Da li čumem da se snađem u Beograd? Najvisoko lete onija koji smeju krila da rašire. U bioskopima, u vašem gradu. Dimančo, kako je bilo u Beogradu? Odlično, tetke, završi robotu. Ja da vi pokažem kakav mu poklon donesem. Ančo, dođe vam. Ima li nešto novo pri vas? Ima, tetke. Ko je? Golema robota. Majmunu, da si majmun. Ovaj žena, žena, unučik, ja i pred mene da potrče. Baba da me vikaju, a ti? Ja sad idem na rabotu, a vi si popite kafence na miru. Majmuno, stajamo! Eve, mamo. Mane! Ovoj, ko za men. Da nije bilo naših 8 gradova partnera, mi ne bismo uspeli da snimimo film. Zahvaljujući gradskim upravama koje su imale apsolutno razumevanje za naše potrebe. Ja ću reći sada po redosledu snimanja. U tih 6 nedelja od Novog Pazara, preko Vranja, Pirota, Surdulice, Vlasinskog jezera, Aleksinca, Valjeva, Sente i Beograda, imali smo jednu izuzetnu podršku i jednu energiju koja nas je pratila sve to vreme. Imali smo, što je pomalo čudno, u septembru i idealne vremenske uslove, tako da je sve nekako radilo za nas u svakako teškim uslovima za kinematografiju i u teškim ekonomskim uslovima u kojima jeste naša zemlja. Ali s druge strane se pokazalo da kada se udružimo oko nečega što smatramo da je značajno, da to onda može biti jedna opšta radost za sve. Bila je za nas radost u stvaranju, ali evo, ovo veče u Vranju je pokazalo da je očigledno i velika radost za publiku. A to je svakako krajnji cilj, jer džaba smo se mi možda radovali u toku stvaranja, ako nismo to uspeli da prenesemo. Ja sam izuzetno uzbuđen bio pre početka, pa i za vreme projekcije, a pogotovo na kraju i jedne i druge projekcije, jer ovakav doček je zaista izuzetan i ja se zahvaljujem svima koji su odabrali naš film kao svoj izbor, pogotovo u gradu našem u kojem nema bioskopa, nema pozorišta, ali ovo predstavlja jedan nedvosmisleni odgovor da je Vranju zaista preko potreban bioskop, preko potrebno je pozorište i mislim da je ovo jedan signal svima nama, pa da se možda setimo i nekih srećnih vremena, pa da napravimo neku akciju solidarnosti, kako je to nekad izgledalo. Možda mnogo aktivniju nego što se to do sada događalo, jer ako se u sportskoj hali napravi ovakav odziv za jedan događaj iz kulture, mogu da zamislim šta bi bilo u ambijentima koji su još prikladniji, gde vi imate i uslove koji su maksimalno prilagođeni zahtjevima filma i po pitanju slike i zvuka i po pitanju nekog komotiteta i tako dalje.
U svakom slučaju, kao što ste videli, nama je jako, jako bio značajan ovaj dolazak u Vranje, da ne govorimo našim kolegama koji su uzeli učešće u ovom filmu, koji su iz Vranja, da ne govorimo o uzbuđenju Milana Vasića i mom lično, da ne govorim, naravno, pogledajte koliko je brojna naša ekipa, koja je jako bilo važno da osete energiju i da osete reakciju na terenu koji je vruć. Zahvaljujem se gradonačelniku, zahvaljujem se svim članovima gradskog veća, zahvaljujem se građanima grada Vranja, jer smo morali praktično neophodne organizacije filma da zatvaramo i Baba Zlatina ulicu i neke druge delove u centru grada. Zahvaljujem se svim onima koji su nam na taj način, koji su poštovali naš trud i veliki napor, jer kao što ste videli, gotovo polovina filma je snimljena u Vranju, zato što je praktično glavni objekat u filmu, a to je kuća Maneta i Zone, ali tu ima neke simbolike, to je kuća, rodna kuća Bore Stankovića. Kad snimate u rodnoj kući Bore Stankovića, kad snimate u Senti gde je rođen Stevan Sremac, to su sve neke stvari koje jako utiču na konačni proizvod. Hvala vam zaista na periodu početka septembra, kraja avgusta, početka septembra koji smo proveli u Vranju. Hvala vam na ovom dočeku. Unapred hvala na svim projekcijama koji će se održavati u Domu vojske i koji će, nadam se, biti tako posećene da će se o filmu pričati. Ono što je do nas bilo, to je da damo sve od sebe, da napravimo film, da napravimo jednu kampanju koja treba da zainteresuje ljude, ali ključna i osnovna kampanja je kada se o filmu priča i kada govorimo jednim drugima da film treba pogledati, jer nosi jednu jako značajnu poruku, jednu emociju, kao što na kraju možemo i da i kroz ovu divnu muziku Aleksandra Sedlara čujemo da je ljubav to što treba sve da nas spaja, da je ljubav nešto što treba da nas oplemenjuje sve više i da vredni, čestiti, pošteni ljudi uz podršku svoje ljubavi mogu mnogo. Pa, dobroveče prvo svima. Uzbuđen sam jako, to je činjenica i nisam verovao da ću baš tako da se osjećam kad sam došao. Plašio sam se Vranja dosta i stalno sam govorio celoj ekipi da je po meni najbitnije to Vranje. Prvo, govorio sam mi da je lepo što je Senta prvi grad, a onda Vranje. Od hladne Vojvodine do toplog juga gde, znaš, tu, kad vidiš kako publika reaguje, otprilike će znati kako će film biti u budućnosti, kako će ići u stvari uopšte. U Senti prošlo odlično i sad došli smo na taj poklon. I stvarno nisam očekivao da će sad nešto suze da mi krenu i da ja sam se toliko uzbudio, toliko mi je bilo lepo, zato što eto, nije jednostavno, kad vas sugrađani tako dobro pozdrave, kad se pojavite na poklon, kad to baš dugo traje i to vidite da je to iskreno od srca i da je to ljubav. I onda su mi dali čak i da kažem neku rečenicu, ali pokušao sam, međutim, nema da mislite da je gluma bila, da sam ja sad kao nešto vuko na patetiku, nego jednostavno teo sam i da kažem nešto i da pozdravim ljude, ali jednostavno nisam mogao jer emocija je bila jača. Jako sam srećan što je ovako sve ispalo, jako sam srećan da u Vranju 2000 ljudi u startu, krećemo sa 2000 ljudi u publici, to je meni onako 2,5, da, izvinite, 2,5 hiljade ljudi da vas gledaju, to pre bilo kakvih reklama, pre beogradske premijere i srce mi je puno bukvalno i ako je ovde ovako prošlo gde je narod odlično poznao jezik, kao što je ovo njihov jezik, vaš jezik, naš jezik, mi ga poznajemo odlično, i ako su ovako dobro reagovali ovde, ja mislim da više nema brige, nego sad samo treba da karavan ide od grada do grada, preko Londona, preko Ciriha, svuda, čuli smo da sve rasprodati u Novom Sadu, i u Cirihu, i Londonu, i Berlinu, i to nas jako raduje, i stvarno sam srećan, baš sam onako srećan što sam večeras u Vranju, baš zato što sam eto u ovom filmu, što je film ovako ispao, mi smo iz ekipe svi prezadovoljni kako je film ispao, i sad kad smo videli kako narod reaguje, kako se njima dopada, srce može da bude samo puno. Pa evo, ja ću da kažem i u svoje ime i u ime cele ekipe da smo se mi jako radovali što se vraćamo u Vranje, jer smo proveli divne dane ovde na snimanju i baš smo komentarisali kao ja dočekala idemo u Vranje, baš mi je ostalo u divnom sećanju. I drago mi je što ste
prosto u velikom broju se pojavili i što ste na taj način podržali naš film. I to je stvarno lepo i značajno da postoji toliko interesovanje za kulturu, jel, uopšte. I upravo je Jug kad kaže možda bi ovo trebao da nam bude neki signal, da prosto su ljudi željni toga i da treba razmišljati u tom smeru. Hvala vam, meni je bilo divno i doći ćemo ponovo sigurno. Lele! Lele, Geno! Sweet, sweet love! Hello, I'm Scott. Lele! Nice to meet you, Lele. Na kraju je bilo najveće iznenađenje kada su svi glumci došli. Znači, to je bilo oduševljenje za nas. Odlično, baš bio dobar. Baš mi se sviđa što je prvi put, što je baš predpremijera u Vranju i trebalo je tako da bude. Savršeno, savršeno, stvarno. Oduševljena sam. Odlično. Sve. Taj naš Melo, sve. Sve je divno. Da se zahvalim zaista Jugu što nas je to pozvao da budemo deo ove ekipe i ja sam zaista prijatno iznenađena. Prvi put gledam večeras ovaj film i prosto ta emocija i sve ono što se osjećalo dok smo snimali, ta skupina, ta pozitivna energija, mislim da se videla i večeras na filmu. Ta emocija koju film zaista nosi od početka do kraja mi se jako dopalo, prosto nešto što nema više ni onaj banalnosti po filmima, naši filmovi, jedna divna ljubavna priča koju su, ja mislim, svi gledaoci željni. Pričala sam i sa publikom posle projekcije ove večerašnje, nisam čula negativan komentar, svi su onako zdušno pratili i mislim da ovakvi filmovi, treba ih raditi što više, zaista. I hvala još jednom Jugu, hvala ekipi, ja sam snimala u Pirotu, provela sam 3-4 zaista divna dana sa celom ekipom i kažem, ta energija koja je provejavala dok se radio film, se eto videla i večeras na ovoj projekciji. I želim zaista da film ima, da dostigne rekord gledanih filmova, da bude još gledaniji i želim svu sreću celoj ekipi i dalje. Šta reći, pored ovakve jedne divne, predivne, fenomenalne glumačke ekipe, da neki tamo pevač iz Vranja uzme učešće u filmu, za mene je zaista velika čast, veliko zadovoljstvo i pa i ponos, eto, moći ću sebi da kažem da sam čak u jednom filmu glumio. Zato hoću da se zahvalim... Ne u jednom. Ne u jednom. U antologijskom filmu. Ako mi Miško producent kaže tako, onda morat ću da ga držim za reč, nema šta. Dakle, zahvaljujem se i Jugu, zahvaljujem se i Mišku, producentu, a zahvaljujem se i celoj glumačkoj ekipi što su mi eto pružili priliku da budem deo ovako jednog umetničkog remek dela. Tatinu Mogare, našta te napravi Evropa. Meni je veliko zadovoljstvo, kada su me pozvali da budem, što kaže Bane, deo ove divne ekipe, ja sam bio spreman da igram i ovu mašinu koju Bane vrti. Znači, mogao sam i mašinu da igram ako treba, nije bilo bitno. Nije mi bilo važno šta igram, bilo mi je bitno da budem zaista u ovom filmu. I eto, meni je to bilo jako lepo iskustvo. Divna ekipa, to sad zvuči kao svi to pričaju, međutim, zaista da nije bilo jedne atmosfere koja je fantastična, da nije bilo te energije u svima nama, ne bi film ispao ovako kako ispao. Za mene ovo premijerno gledanje, to moram da kažem, večeras, imao sam priliku da pogledam jednu verziju, samo u prvoj montaži, bez muzike, i ja sam onako zatečen, pun sam utisaka, pa ne mogu ni mogu da pričam o filmu, ali zaista, ja koji sam bio deo, jedan mali ovog filma, sam onako prosto imao mogućnost i u stvari to je velika stvar da sam večeras pogledao film kao potpuni gledalac, onako imao sam mogućnost da se isključim, to je fantastično. Znači, gledao sam kao eto čovjek koji nema veze nikakve i došao da pogleda film i uživao, naježio se par puta, bio na ivici suza, smejao se onako od srca, tako da
eto, nadam se da će publika... Tako je, svi za sebe. Tako da zaista verujem da će biti jedan ovako od najgledanijih filmova, ali to ne mislim zato što smo, eto, što sam navijački raspoložen i zato što mislim, a i na osnovu ove reakcije večeras u Vranju, evo ja sam se malo zadržao, pa zato nisam ovde od početka, jer ljudi su me sretali usput i pričali su mi o svojim utiscima koji su fantastični. Ja sam još uvek uzbuđena i srećna kad sam videla da je toliko ljudi došlo da vidi naš film. Nisam ni očekivala da ću igrati u filmu. U pozorištu sam volela da radim sa svojim sinom. Ja sam uverovala da kad se prihvati nekog posla, da će to biti dobro. Igrala sam u nekoliko njegovih predstava. A pošto njegova sveska koja je uvek sa utakmicama, rezultacima, uloge koje deli, ja tako malo zavirim i vidim, nema tu uloge za mene. Ako bude neka starija gospođa, možda će biti nešto malo. I pitam ja njega jednog dana, imam ja tu nešto da igram. Nema, Đuđe, nema. Tako se, on mene zove Đuđe, tako je i moj lik ovde, tetka Đuđe. Dobro, nema. Ja sam bila u vožnji i zove me asistent reditelja i kaže, dobila si ulogu tetku. I Raca je dobila. Ja pozovem Racu, kažem, Raco, mi ćemo verovatno tamo da vičemo lele, lele, ili ćemo da cokćemo. E, posle smo dobili po rečenicu dve. Tako da sam bila jako srećna što sam radila sa ovako divnim ljudima, ovako lepim i talentovanim, lepo vaspitanim i pametnim. Zaista sam uživala sa ekipom koju sam videla... Dobro, to ne misliš na Milana Vazića. U Pirotu. I srećna sam što smo napravili dobar film i zahvaljujem se svima. Zahvaljujem se mojim dragim Vranjancima, jer ja Vranje mnogo volim. Ja sam ovde provela 40 dana. Godina. Od 40 godina. I uvijek ću mu se vraćati s velikom ljubavlju. I vole Vranjanci meni i ja njih. Če bude muško. More žensko. More muško i to je isti tako. Žensko. Muško. Žensko. Muško. Žensko. Dobro. Ali isti tako. Za mene je ovo večera zaista prva i prava premijera i smatram je vrlo važno, možda čak i važnijem od Beograda. Pričam kao Snajka. Pričam kao Snajka, da. Ovde je, volim ovaj grad, tu sam na neki način upoznala svog Juga. Tu sam ga i zavolela, upravo kroz Liko Štane. I ponosna sam što smo večeras ovde zajedno. I zaista mogu samo da kažem da sam... morate me razumeti, onako neko kao privatno, znači kao žena, vrlo ponosna na ovog čoveka. I ponosna sam na ovu divnu ekipu. I kad posle 4 godine ste u nekoj priči, problemima i divnim stvarima koje nosi ovaj jedan film, ali dosta je tu problema bilo. Nekako ne mislite da će ovaj dan doći. Nemam večeras stvarno reći da vam kažem koliko sam srećna. I zaista sam srećna što je to baš Vranje večeras. Hvala vam na divnom prijemu. Ja sam pre 3 godine, 2014. godine, dobio ulogu konobara u ovom filmu, konobara Pajčeta. Međutim, prošle godine je Jugo odlučio da ja odigram Manulaća. A dijalekat meni nije bio problem, pošto je to moje govorno područje. Ja sam tu, jug Srbije, znači blizu Lebane, ajde da malo promovišem i Lebane, moje mesto. I to, tako da, što se ono kaže, tropaj si ponaški da te cel svet razume. Tako da meni to nije bio problem, a hvala publici, znači ono, baš sam oduševljen kako je publika reagovala. Poštovanje, lutko. Ne je lutka, ćorav li si? Jesu, babama, živa si je. Pipni gu ako ne veruješ. Pa može se pipne. Tetke be. Pa može s tetka da se pipne. Meni je izuzetno drago, velika čast i zadovoljstvo da pozdravim ovakvu glumačku ekipu i jedino mogu da im dam jednu sugestiju i savet da su možda premijeru trebali da zakažu u Beogradskoj areni, ne u Sava centru, s obzirom kakva je reakcija vranjske publike. Mislim da je suvišno da bilo šta drugo kaže. Stvarno mi je drago da su ova dva objekta dobila još više na značaju.
i da ljudi koji su radili na ovom filmu su pokazali da znaju šta rade i mislim da će ovaj film biti izuzetno gledan i ostati u lepom sećanju svim gledalcima. Pre 6 meseci mi smo se imali prvi susret sa produkcijom filma, tu smo se upoznali i sve vreme, negde krajem avgusta, intenzivno sarađivali i drago mi je da smo uspeli da kroz tu saradnju dođe ovaj proizvod, ovaj lep i uspešan i nadasve interesantan film. A kakvi su vaši utisci? Vidimo da je bila, znači, puna tribina. Očigledno da Vranju nedostaje ovakav sadržaj, očigledno da Vranju nedostaje bioskop, bioskopske premijere, bioskopske i filmske promocije. Da li možemo onda očekivati nešto od grada Vranja po tom pitanju, možda bioskop ili više ovakvih promocija? Radimo da konačno Vranje dobije bioskop. Sada se otvaraju mnogi pozivi preko granične saradnje, aplicirat ćemo prema tim pozivima i nadam se da ćemo nešto uspeti. Šta ovo vi? Ja sam izaslanik kralja Petra Karađorđevića. Idi za Beograd, javi se na Iliju. Da li ću umem da se snađem u Beograd? Najvisoko lete oni koji smeju krila da rašire.